pitanja za tebe putem Instagrama. Ajde ovako, prvo krenut ćemo, pita, samo da vidim, to je to, neki profil. Koliko je imao godina najmlađi dečko s kojim si bila? Iskreno pričam ja. 25. A ti? To je sad skoro, je li tako? Da. Nije skoro, ali kažem, ako najmlađi pita me. Dobro. Sad ja ne mogu reći skoro, ali... Šta misliš o Irmi? Da li je poznaš? Poznajem ovako, ali ne lično. Dobro. Pa ne bih znala šta reći o njoj. Nekako mi je mutna. Ne znam. Eto, da budem realna, ne znam. Mutna mi je osoba i nesigurna nešto. Možda za prijatelja ne bi ja nikad pristala da budem sada po profilu ovako, a ne mora da znači. Izgled može da prevari. Da. Da li je istina da si u dugoj vezi? Bila sam, da. Dobro. Pitanje je da li je Dino, svi sumnjaju na Dina, na Cara. Pitaju da li je ta misteriozna osoba Sale Lux možda? Ne. Da li poznaješ Saleta? Saleta znam, ali nije on. Kako mišljenje imaš o njem? Pa okej. Dobro. Pitaju mišljenje o Stefanu Kariću. Stefan Karić, šta znam, ne mogu ništa reći, dečka ne poznajem. Stvarno, ono što ne poznaješ kad ne znaš, ne mogu ništa reći. Meni je okej, sad se pokazao okej. Dobro. Koja je po tebi najiritantnija osoba u zadruzi trenutno? Pa da ne pričamo sad Marijana, to se zna. Ima tu dosta. Pored Marijane neko još ko se... Pa ima dosta. A ko ti je favorit? Da budem iskrena, Dalila Borac. Znači sada se završava zadruga, njoj bi ti kad bi mogla uručila pobedu. Ja njoj bi dala Oscara. Dobro, za glumu? Da. Dobro. A reci mi, ti si bila koliko? Dve nedelje, čini mi se. Tako ili nedelju, u stvari. Dobro, nedelju, dve dana. Ti si ušla onako baš burno i bila si, to smo svi ispratili. Evo ko sada, i to sam ja. Ovo sada sam ja. Ali si se kasnije negde onako ugasila. Jeste, ugasila sam se zbog Sava. Dobro. Međutim, Savo me, na primjer, ja želim, ja ne volim neistinu da slušam, mene ne interesuje neke stvari kada, da li je on meni prijatelj, neprijatelj, ako greši, ja idem na tu loptu i skačem. Za pravdom skačem, znači nije mi dobro, ja sam osoba koja voli pravdu. I meni, ja kao nešto ću da kažem, ja Savo, oprosti Savo, ali to je tačno, i da si mi pet puta sin... Ne interesuje me, on me šutne. Ispod stola. Ispod stola me šutne da čutim. I ja na kraju vidim koliko je sati. Ili da se pokoljem s njim, ili da ja jednostavno napuštam i da čutim. I odjedno samo sam se jednostavno istopila, što bi ja rekla, i nema me kao senka. To je krivica Savova bila. Da, misliš da bi ti bilo lakše da ti on nije bio tu onako... Pa ne, vidi, meni bi bilo lakše da on nije tu. Jer on se vas da... I ti bi se opustila? Ja i Marijana sada, na primjer, krenuli smo da se raspravljamo. On je došao kao da je na ulici pa da me brani. Da. Ko si ti? Ja opet ti kažem, neka je moj sin. Ja sam mnogo realna. Dobro. Reci mi samo, molim te, evo, najčešće pitanje, ko ti je najbolji frajer zadruge pet? Kako se smije, onako čudno. Dino! Dino! Dobro. Mi bi sad mogli da odemo, da pogledamo i treći pregled dana, pa ćemo komentarisati. Nadam se da će nam se brzo naš pandica vratiti, da onako svi zajedno malo tračarimo i komentarimo.